idem dalje polako, korak po korak. Koliko je sveukupna atmosfera, međuljudski odnosi, ajmo, prvo ćemo krenuti od vašeg odeljenja, odnosno vaše odeljenje je sve, ali koliko taj ambijent, koliko atmosfera pomaže s obzirom na to da takvi smo kakvi smo, da ima međusobnih nekih odnosa, netrpeljivosti, nezadovoljstva i tako dalje. Pretpostavljam da to ostavljate ispred vrata kada uđete da radite. Ovaj je rekao meni ovo, ovaj tako. Da, to ne razumete. To je, u principu to je nešto što se dešava. Jer narod zna da komentariše to i tamo, pa me interesuje vaše iskustveno. U samom radu ne postoje podele u principu. Dakle, to su ljudi koji rade vrlo odgovorne poslove i sebi ne dozvoljavaju taj nivo komunikacije kad je rad sa pacijentom. Mimo sale, mimo intenzivne nege, to su priče koje mogu da idu na ovu ili onu stranu, volite, ne volite nekoga, mislite da je sposoban ili nesposoban, manje sposoban, ali u principu u sali i u intenzivnoj nezi sve mora da se dovede na jedan nivo. Da li će to biti većim zalaganjem jednog čoveka, drugog ili celog tima pomalo, to je sad jedan slučaj. Sad ću još ovo da kažem, u neko moje vreme za neke lekare se, ajde malo figurativno, stajalo mirno kad se kaže taj. I poverenje ljudi, ajde konkretno pacijenata, bilo je izuzetno i znalo se ide u sigurne ruke. Sada vi ste starije kova, sada dolazi i ovi mladi. Koliko ta kombinacija mladosti i iskustva može da omogući da i dalje budemo sigurni kada naš neko drag dođe u ruke lekara Pirotske bolnice? Pazite, evidentno je da se nešto promenilo, da nemate jednog lidera na odeljenju. Imate više njih. Kad imate više lidera, to je nekad dobro, ali zna da bude i loše. To je ono što vi mislite. Da. Da kažete, vučete na jednu ili drugu stranu. Stari dobri načelnik službe se izgubio u principu i to se neće vratiti uopšte. Dakle, to je prohujelo sa vihorom, jel'i? Sada imate nove talase, ali još uvek profesionalac i dalje je lider u poslu. U organizaciji možda ne. Možda će ga neko gurati na jednu ili drugu stranu u organizacijalnom smislu od koga ali ipak je lider u profesionalizmu ostaje. Dakle, dobar doktor pod svim režimima mora da ostane dobar doktor. I da oko sebe skuplja uvek dobar tim. Kad kažem tim, to su asistenti, mlađi doktori, sestre, anestetičari, instrumentari. Evo šta me interesuje, vi godinu, preko 30 godina radite sigurno. Da, 30, baš sam nešto gledao, 33. Da. Nisam se spremao za penziju, ali sam da, ovako. Vi ste se prekalili, tako da nema detalja koji vam nije jasan. Da li ovim mlađim lekarima koji dolaze i specijalizantima primećujete istu onu energiju, istu želju, istu volju da osvajaju nauku, da se trude? Ima li malo nečeg, da tako kažem, oveštalog ili... Znate kako, vi se bavite jednim poslom u kome nemate pravo na grešku. Da, nemamo pravo na grešku, ali činimo nekad greške u radu. To je činjenica. Da. I te greške postoje svuda. Dakle, živ čovjek. Tako je. Što se tiče mladih lekara u mojoj službi, ja sam prezadovoljan izborom. Možda mi je milo donekle da sam imao upliv u izboru lekara.
Tako da me to čini možda ovako srećnim i ponosnim. Što se tiče ostalih struka, tu vam je ovaj različito stanje, ali ovaj, uglavnom svi mlađi bi ovaj, hteli da budu dobri doktori, što je jako važno. I mislim da vrlo brzo hvataju pravi pravac. Kad kažem pravi pravac, da se ugledaju na one lekare koji baš na to drže, sam mislio, tako je. Drže do profesije. E sada, ako ćemo malo dublju filozofiju, vi imate čitave grane u medicini gde dolaze specijalisti tako jednog, da kažem, skromnog znanja. Skromno. E to ali to je tu već, strepim, zbog to, toga to sam... To je već drugi problem. To je problem ovaj, ministarstva, obuke, treninga, i to sve zavisi jeli, od specijalnosti. Znate, postoje ljudi, ima nas različitih, ima različitih novinara, ima različitih profesora, ali u ovom poslu, ma i u svakom, ali dobro, u ovom poslu se radi o životu, su svi koji dođu da tamo radi i specijaliziraju nekako upućeni, da gutaju znanje. Vi ste autoritet, koliko se u tim relacijama vašim tamo pirotskim poštuju ti autoriteti ili su mladi nadobudni, znaju bolje, recimo u našoj oblasti već takvih ima? Pa meni se retko dešavalo da neko ima suprotni stav, profesionalni. Hoće li da uče od vas? Pa ono što misle da treba da nauče, da. Ne, da li oni hoće, imaju šta da nauču? Pa svakako. Pokazuju želju. Svakako. Dobro, vi ste rekli da ste odabrali dobar tim i da ste zadovoljni. Da, prezadno.